Dobro večer, predrže. Snimamo u ovoj noći, kada je noć došla u 3 popodne u Beogradu, što bi rekao veliki Rado, namrčilo se nebo od Zemuna, ko da će SNS-ovci da padaju, ali ove, ne znam ja kako se zove, nešto nam se gadno sprema. Stižu mi glasovi iz Srbije da se namrčilo nebo i nad Srbijom. Kako je u tvom kraju, je li crno nebo ili nije crno nebo, je li? Jel nam se crno piše ili imamo svjetlo budućnosti? Ne znam kako nam se piše, ali ovdje gdje ja živim je u 4 sata bio potpuni mrak. Moram da proverim kad pada mrak normalno, ali jeste evo prvi put ove godine nas zadesi to, a dešava se. Tako da je potpuno fizički pao mrak, ali znaš kako se kaže, posle jel tako mraka dolazi svjetlost, dolazi sunce, pa da se nadamo da će da svane. Sutra sunce da se pojavi, valjda hoće. Dobro, ja znam da ti imaš razloga što si ti se danas vedar i raspoložen i optimistički okrenut, ali da zanemarimo to nešto vremena, čini mi se da idu sve gore i gore. E, ali vidi, možemo s jedne strane biti radosni zato što naše obrazovanje je sve potpunije i potpunije. Stigli smo dotle da deca imaju vremena u školi da crtaju, da izražavaju svoj kreativni stav i jednostavno svoje talente, znači ocrtavanjem praktičnih predmeta, znači flaša, čaša, kišobrana, jedan tako lep kišobran prepun kako da kažem, dubokih misli, sentencija koja je izmislila ni manje ni više nego naša voljena Jovana Jeremić, završio je na Pinku, ali tako. Učiteljica je donela oslikan ili, kako se kaže, iscrtan ili ispisan kišobran sa sentencijama koje je ni manje ni više nego osmislila lično autorka najgledanije televizije, najgledanije emisije, najgledanijeg kanala na svijetu, naša nesuđena premijerka, a šuška se da je buduća ministarka u Americi, gospođica ili gospođa Jeremić. Pa da ti nadodam, ti si zaboravio nešto u ovom lepom opisu. Prvo, taj kišobran koje je kreirala učiteljica sa svojom decom, na čuveni Pink je donela direktorka osnovne škole. Znači, direktorka je donela taj kišobran, a što je sad još zanimljivije, ta misao gospođice kako hoćeš Jeremić je napisana gramatički nepravilno. I ja to ne bi ni saznao da nije izašao po meni jedan predivan tekst, a ja ću stvarno, nije dugačak da ga pročitam, ali skraćeno o tom celom događaju. I ova gospođa koja je napisala tekst je znači profesor srpskog jezika i ona je reagovala na to, znači ajde da skratim ovo i to što smo ja i ti pričali, znači da je u čuvenoj programu gospođe Jeremić, znači direktorka škole, donela kišobran koje su njena deca isklikali za poklon njoj. Ja ću sada stvarno skraćeno da pročitam, ali pazi samo na početku kako je lepo. Ja nemam toliko talenta za tako neko pisanje, kako je ova gospođa profesorka, kako je lepo u jednoj rečenici opisala u uvodu Pink. I rekla naša čuvena voditeljka se ove subote u jutarnjem programu jedne televizije, pa pazi opis, nakaznoj papazjaniji neukusa, prostakluka, huškanja, kvazi novinarstva i ispiranja mozga, eto tako je fino u toj rečenici opisala to. I sada da uzmem, sada pročitam, ajde da ne davim poštovane slušalce, samo sad zadnju rečenicu, ovo je bila prva, znači, a zadnja rečenica kad je ona opisala koja je to bila blamaža, šta je to bilo, kako je bilo napisano naopako i sve, kaže ovako, naime, natpis na kišobranu glasi, znači, ne maše se s privatnim fakultetom, maše se samo s državnim. To je napisano i ona kaže to sadrži 2 gramatičke greške. Nisu ih primetile ni učiteljica koja je poklon odslikavala, ni direktorka koja ga je donela, ni voditeljka. Možda poneki gledalac od kojih znaju da čitaju. I to je sve što treba da znamo o društvu, o prosveti, o nama.
E, to je završetak ovog teksta. Ja koji sam, ajde da se ne hvalim, time napisao par stotina tekstova u zadnjih 10-15 godina, moram da kažem da ja nisam toliko ekstremno talentovan kao pisac i ponekad uvek mi dođe na isti način da završim, pa da se ne bi blamirao da stalno završavam, ponekad ne mogu drugačije nego da završim neki tekst sa onim pitanjem da li može gore ili smo dno dotakli. To ja uvek postavim i onda se citiram, bio je jednom, mislim, onaj Utisak nedelje koji inače ne gledam, ali je bio gost jedan profesor, pa su onda njemu izneli neke najgore vesti koje postoje, pa ga pita voditeljka ona, profesore, jel može gore? A on onako strašno, užasno odgovori zlosutno, kaže može i bit će. I sad ja kad gledam ovaj taj događaj, znači da mala deca u osnovnoj školi, da kažem crkveni izraz, uz blagoslov učiteljice i uz blagoslov direktorke, oslikavaju misao gospode Jeremić na kišobranu da se to pojavi u tom sa dnu kace programu, što bi rekli pokojni indeksi, jer su svi umrli u onoj pesmi Da sam ja netko, jer da sam ja netko, ne bi ova direktorka sigurno bi dobila otkaz i ne bi mogla nikada više da se zaposli u državnim institucijama, privatno u redu. I druga stvar, to ti najozbiljnije kažem, ja bi je poslao na sud, pa sad i šta je sud, možda je oslobodi, možda je kazni, ali ja smatram da je ovo što ona uradila zločin. Ponavljam ti, zločin prema onoj deci. Zločin. I sad mi šta vidimo? Mi vidimo da ovaj naš obrazovni sistem po ovom primjeru regrutuje među mladom decom buduće teletabise koji će da gledaju Pink i Happy i ovu Jovanu da smatraju za nekog ne znam šta filozofa. I onda, evo sad, da sad pređem malo na temu, a da me ti ne zezaš, ja sam sad imao jako lep intervju sa gospođom Vesnom Pešić, izdavačem i autorom, i kad se to objavi na našem programu, ja stvarno savjetujem da gledaju, ona je stvarno jako, jako lepo i emotivno govorila o zemlji Jermeni i o jermenskom narodu. I kad je počela da mi priča o tome, ona mi je rekla ono što je mene i tebe verovatno sad da pogodi najviše. To znači, Jermeni ima 3 miliona stanovnika, nabijena tamo negde na kraju Azije, hrišćanska zemlja koju svi napadaju i od ovih okolnih, ali šta je ona rekla? Šta je vidljivo tamo kad dođeš? A to je vidljivo da deca najmlađa, pa ona veća, pa ona starija, pa oni najstariji ljudi, da svi do jednog znaju sve o svojoj istoriji i svim vladarima koji su istorijski, znaju svoje najpoznatije pisce i pesnike i pesme njihove, i da je to neverovatno koliko oni od malih nogu gaje tu kulturu, da ta celokupna omladina, da svi to znaju. I onda se ja setim kako se to ispalo na zezanje kad su pustili onog našeg nekog tinejdžera koji je rekao da je Karađor je se borio na Kosovskom bolju, na primjer. I to, ajde, sad bilo i smešno, pa se narod zezo. I onda ja sam tu Vesnu, neću dalje da davim s tim, ali u vezi ovog kišobrana, postavio je pitanje, pa dobro, reci mi Vesna, kako ti gledaš, kako je moguće da u nekim državama, ja sam bio u Rusiji, oni Rusi tamo koji su obrazovani sve znaju, bre, da navedu one njihove i Puškine i Majakovskog ili ne znam Čajkovskog i detalje da ti kažu, ovdje kod nas to je strašno, pazi, naročito omladina da ništa ne zna. I onda sam ja postavio Vesni pitanje, ajde, zašto države, ko što su i desne god sam bio u Češkoj, oni Česi sve znaju, bre, onoj svojoj državi, bio sam u Rusiji, bio u Francuskoj.
Oni to gaje. E jedino kod nas da ja znam, možda ima u nekim drugim državama, da ovdje imaš to, a imamo istoriju koju, ajde da ne kažem, da ne preterujem da je bogatija od, ne znam, njihove, ali da najmanje isto bogata koliko i njihova, ako ćemo tačno, ako nije, da budemo subjektivni i bogatija. I onda se pitamo kako to, brate moj, da ovdje imamo to nepoštovanje svega toga i sprdačinu sa ovom Jelenom, pazi, a tamo da ljudi to jako dobro shvata. I onda mi je, da ne davim dalje, ali lepo mi je odgovorila Vesna, to je problem da kod nas ne postoji kultura sećanja. I nama je taj problem da smo imali dve velike nesreće koje nam se, to je moja teorija, u istoriji da nam se prvo pojavio zločinac regent Aleksandar, pa posle na njega se natovario kao naslednik zločinac Broz. I sad mi kad spojimo Aleksandra i brata mu Broza i kad spojimo tih ne znam koliko godina, tu smo mi imali jednu vakum gdje smo potpuno izgubili tu kulturu sećanja totalno, a nažalost kad nam je taj, da kažem, komunizam nekako ostao, nismo se dobro snašli da to sada premostimo i da vratimo na nešto normalno. I opet ti kažem, pitam se, ne znam sad da čujem i tebe, da li je te, mene je stvarno ovako pogodilo to crtanje tog kišobrana i stvarno se ponovo pitam, jel ovo dno? Može li gore da mi pravimo u školi, pazi, u osnovnoj školi koja treba da je temelj, pazi, da deca, tamo je najvažnije da tamo u osnovnoj školi pokupe dok su mladi, dok sve upijaju, dok sve pamte one najosnovnije stvari, najbitnije, najbazičnije i o istoriji, ajde i o matematici, i o biologiji, ili ne znam čemu. Zato im je osnovna škola i da se tako nekako kao ličnosti koliko toliko i kreiraju. I ti na to mesto, pazi, najosjetljivijem u lancu tom obrazovanja, to praviš ovake bahanalije, da praviš promociju primitivizma ili možda, da ne preteram, i pornografije ili ne znam čega, da onu Lujku tamo veličaš za nekog čije misli treba da se citiraju i beleže na kišobranu ili možda da ih uklešemo, razumeš, i u stene. E, sad interesuje me da mi odgovoriš na pitanje da li ja malo sam prolupao pa previše emotivno reagujem na ovu vest ili ima tu i neke istine. Znaš kako, vidi ovako, može gore, ti si pitao, može, pa evo vidiš, imamo crno nebo u 3 sata i još kiša pada, tako da ne znam šta ti kažem, znaš, pravo je vreme za kišobrane. Sad, možda je taj kišobran zapravo, možda je ovo crno nebo odgovor na taj kišobran, znaš, možemo i tako da posmatramo. A ako gledamo realno, pa ne znam, ja vidim, mene zaista to ne iznenađuje previše, prvo zato što ta direktorka je partijski kadar. Ona po definiciji čim je partijski kadar nije mnogo kvaliteta. Znači, ona je kursista neki na nekom kursu, razumeš, vjerovatno je bila nastavnica nekog nebitnog predmeta i onda je tu se išla po tim u opštinskoj organizaciji najvjerovatnije vladajuće partije, razumeš, tamo se pokazala kao dobra i kooperativna, kao poslušan kadar i kao tako je avanzovao da postane direktor. Naravno da će dovode da ona lično to donese, ali tako, nekrunisanoj kraljici današnje estrade, i to je meni sve nekako logično. Pa sad vidi, ako mi imamo, opet da se vratim na tu televiziju, koji imamo onog nesetnog DJ Žeksa, ne znam, gledao si ovo kad je bilo ono otvaranje, ono je stvarno smešno, ono je, ja nemam reči, znači ono je baš kao iz crtanog filma, ono otvaranje onog skate parka, tako je. Znaš, ako imamo to, ako imamo predsjednika koji ide i lovi neke divlje zvijeri po šumi, ako imamo, znaš, predsjednika koji vadi ono krokodile iz snega i ne znam šta sve radi, razumiješ, spašava konjače na Galapagosu, onda valjda je, znači, normalno da nama polupismeni, iskompleksirani probani budu merilo za kulturu, merilo za obrazovanje, merilo za sve. Ta priča o tome, ja sam završila, znaš, državni fakultet. Vidi, ja sam sticam konsti bio na tom istom fakultetu koju ona završila i znam da je tada, 90. godina koštala 5000 maraka.
za 20.000 maraka kad ti si završio pravni fakultet u Beogradu da se ne uzmeš. Ja sam negdje ubeđen da je ona na taj neki... Pošteno platila. Pošteno, najverovatnije, ali pazi, smešno je to da se mi vadimo na neko formalno obrazovanje, da formalno obrazovanje tebi nešto u životu čini. Pa evo, ona je primjer toga da ne čini. Znači, vidjet ćemo gomilu nekih drugih klikova, sad da je nabrajamo, pogledajte oko sebe, znači svako neka pogleda oko sebe, i advokate, i doktore, i ekonomiste i ostale, znači mislim, koji imaju neko formalno obrazovanje, a realno su neobrazovani, nevaspitani, štetočine i tako dalje, i tako dalje. Tako da, to je sve, ti si u pravu, ovo je sve, sto i koliko, znači sada je već 119 godina uništavanja jedne države, sistema, obrazovanja, morala, mislim da je ovo potpuno neki logičan sled, znaš. E sad ja bi tu na tu priču bi ja nadovezao drugu priču koja je meni možda malo još i gora od ove, znaš. Jer vidi, zašto je gora? Pa zato što, znaš, ti roditelji koji dozvoljavaju da njihova deca oslikavaju i da im se u školi predstavlja kao idol Jovana Jeremića, oni ih isto to uče. Znaš, nemoj da budemo realni, nemoj da kažemo, da idemo samo u školu u decu uče loše. Ne, moje djece kad su bilo u osnovnoj školi, kad se pojavljivale se tako te kretenske ideje, ja sam se uvijek borio, ne samo ja, nego nas neko roditelje se uvijek borilo protiv toga. I uspevali smo da jednostavno se te ideje odbaci. Znači da se roditelji nisu borili, znači da niko nije došao i rekao, čekaj bre, mislim, na što ovo liči, vreme da tu djecu učite pesnicama Čikajove, Zmaje ili Branka Radičevića, znači vi učite sentencijama Jovan Jeremić, koga bre vi imate zemlje. Znači toga nije bilo, znači da roditelji to podržavaju. Znaš, a čim roditelji podržavaju, pa šta sad mi da radimo? Na kraju krajeva, da se mi ne prijemo ludi, razumeš, milioni ljudi gledaju to što ona radi. Znaš, i to je realnost. Kao što je realnost da ne znam, milioni ljudi gledaju Marića, da gledaju ovo, da gledaju ono. To su sve potpuno realnosti. E, ali meni je mnogo druga jedna stvar, mene interesuje tvoj komentar. Ona je nesretna nastavnica što su i oni klinci iz Makar Stolicu. To je već jedan veći stepen vandalizma. Znači, ja sam se sjećao kad sam vidio taj snimak, sjetio sam se mojih nastavnika u osnovnoj srednjoj školi. Prvo da si to uradio, bio bi bijen. Ja se sjećam, recimo, je moja učiteljica koja je potpuno sa puno prava, dakle starija žena bila onda, znači to su ozbiljne godine, ja već imam ozbiljne godine, kad napraviš nešto, izvuče ti bre uši, pošete onaj ćošak tamo, ili dobiješ ćušku ili nešto, i niko se nije bunio. Još ako dođeš kući i kažeš tu kam rastavnica, to ješ batine još jače. Znaš, ne smeš da napraviš, da sjećaš se, verovatno je tako bilo u tvoje vreme. Znaš, ovo je sad, ja zamišljam kako bi to bilo, baš kad sam bio tu, znaš, kako bi to bilo pre recimo 40 godina kad sam ja bio u školi, kako bi prošao učenik koji to tako nešto radi. Znači, on bi fizički rastavnica bi se branila. A ova žena je ponižena, ona nema načina da uradi bilo šta, da je uzela ono što svaki normalan čovjek bi trebao da uradi, onu stolicu i da olomi od tog vandala, od tog malog nevaspitanog idiota. Razumeš? Taj će to da uradi sutra bilo kome, ako je spreman da uradi nastavnik, uradit će, ne znam, nekom starijem na ulici, saplašće neko ko nosi štap, otrovat će psa onom što vodi slepog čovjeka, mislim, taj čovjek je spreman na sve, znači on to dete se uči od početka da bude spremno na sve gadosti, ne na ništa dobro, za ništa dobro ga ne spreme. Meni je to veće, meni je to poraznije nego ovo, moram ti priznati, mene je ovo nekako tako, i onaj pogled te žene, razumeš, i ono onako, onaj smeh, onih one dece, razumeš, ne, zaista ne znam, mene je to više porazilo nego ovo. Pa ja, znaš šta, tu, izvinjavam se, tema ne bi mogao da ti se uključim u ovom diskusiju, ovo što si rekao, jer ja, kako je današnje obrazovanje, stvarno ne znam, nemam djecu koji idu u školu, niti znam ove neke mlade da mi ispričaju, ali vrlo je zanimljivo da ja ovdje gdje živim u zgradi, vrata do vrata, mi živi komšinica čije je čerka nedavno završila
14. Beogradsku gimnaziju koja je ovdje meni u komšiluku, u kojoj sam ja išao. Pre 7 sati vidi, završio sam 77. ne mogu ni da računam. I sada sam ja jedan dan, kad su nam došli tako u goste, ajde mi se tu družimo, ali tako lepo ko komšije, onda sam iskoristio ovu sada komšinicu moju koja sad nešto studira, onako da je preispitam baš iz radoznalosti kako ta sad moja gimnazija izgleda posle pola veka ili malo manje, šta se tu dešava. Znaš. I onda kad sam čuo te priče, ali to sad ne mogu da kažem iz prve ruke njene, onda ko što ti kažeš, ta razlika između one srednje škole u kojoj smo mi išli nekada i ove srednje škole koji ova deca idu danas, to ne može ni da se poredi. Ali ima i ti opet po meni značajnu stvar, da ne opravdavam sada ovo divljanje. Mene, moj sin koji ima sad 20 i ne znam koliko godina, jednom ozbiljno pitao, onako ozbiljno me pitao, kaže, ili kaže, jel stvarno ti kad si išao u školu nije bilo interneta ni mobilnih? Ja kažem, nije. I onda onako pogleda začunjeno, pa opet je stvarno, kaže, nismo imali mobilni internet. Ja kažem, stvarno nismo imali ni mobilni ni internet. I ja kad sam išao u gimnaziju, znači tada nije postojao internet i nije postao mobilni, znači to su bila ona davna vremena. I to, naravno, da ne budem ja budala pa sada pričam da ne valja mobilni ili ne valja internet, jedan je meni Crnogorac jednom rekao, kaže, ja bi dao Nobelovu nagradu za onog što izmisli mobilni. I treba mu dati, jer tako samo Crnogorac da ga naći. Ali ja ozbiljno mislim da je to društvo bilo zdravije bez telefona i bez interneta. Zdravije je, daleko zdravije, naročito ta omladina. Jel ti možda zamisliš sada da ti si neki profesor u nekoj srednjoj školi u Rakovici i imaš 30 đaka koji svi imaju mobilni. To je 30 mobilnih. I sada ti ne možeš nikako da zaustaviš to. Ja se sećam, možda zamisliš, ja se sećam u gimnaziji da pričam ovim mlađima, da na primjer imaš nekog od nas koji je malo mu duža kosa prešla preko uveta kosa, je bi ga u jednom momentu, i njemu kaže učiteljica, molim te, kaže, malo ti je postala preduga kosa, gledaj da se ošišaš. Ej, jel možeš ti to danas da zamisliš? Ja ne znam, možda može. Tako da, kažem ti, onu školu koju smo mi završavali i ovo škole koje danas mi završavamo, to nije za poređenje. To nije za poređenje, ne treba o tome ni pričati. Ali ja iskreno da ti kažem, ja tu da nađeš krivce, najvjerovatnije po meni je krivac taj mobilni i ta tehnologija koja je to drugo napravila. Drugo, šta je značajno, ne znam da li si ti, da li znaš podatak od ove godine, znači sad u septembru kad je bio upis na ove fakultete, znači ako si ti bio jako, jako loš u srednjoj školi, naravno ne možeš da upišeš ni medicinu, ni stomatologiju, ni mašinski, ni elektrofakultet i tako dalje, jedino što možeš da upišeš gde nema gužve, to je da budeš učitelj. Znači srpskog jezika ili istorije ili ne znam šta, jer se tu nedovoljno ljudi prijavi. I ja ne mogu da ne lupam, ali bio je neki podatak, ja ne znam da su primali, na primjer, ja mislim 14 studenata na neki od tih za budućeg učitelja, ja mislim ne je važno biologija ili istorija, i da se prijavilo 3. I onda ti sad vidiš da ovdje imaš jednu selekciju da najgori kadrovi, oni koji su jedva završili srednju školu, a hoće da budu fakultet, postaju profesori u srednjim školama. Dok je, na primjer, u nekim zdravijim zemljama ide kontra. Kontra znači da oni koji su bili najbolji učenici, koji su najtalentovaniji, oni idu da budu sada profesori da li na fakultetu ili u srednjim školama. Znači po meni razlog da nam propada to totalno, pazi, to školstvo je prvo, ajde tri dana, nismo se ovo pripremili pa taj malo lupam iz glave, ali prvo je, kažem ti mobilni da ih tako nazovem, drugo je ti kadrovi, i treća stvar da mi, ajde reci mi ako nismo u pravu, ajde kad se ja sećam, ja sam na primjer ovdje na Vračaru
završio srednju školu. I to je dolazilo, ajde da kažem, nešto bogatiji deo ovaj te omladine, jer tu su sve stanovi ovih bumbara, ovih generala i tako dalje. Međutim, ja sam imao dva decu, dvojicu generala u odeljenju. U odeljenju dvojici mojih prijatelja su očevi bili generali. U tom odeljenju mi smo bili poprilično, verovo ti ili ne, reci mi da mi ne lupam šta je bilo, manje više isti, kako bi ti rekao, materijalnih stanja. Ajde, neko ima, ajde nešto više, neko ima nešto manje, ali tu neke drastične razlike nema. I sad meni priča neka tamo žena, ovaj, nije važno, koja je učiteljica u Kraljevu, na primjer, da ona ima sina nekog bumbara koji može celu školu da kupi. I taj, naravno, klinac se tu proserava, dolazi s autom u školu, ovaj, ima patike od 500 evra i pravi se tu neki, ovaj, da je neka faca, i ovi mu ne mogu ništa. Šta mu može ta učiteljica kad njegov tata pravi tamo banket za sve u školi? I kažem ti, treća stvar koja je uticala na pucanje tog zdravlja, to je to raslojavanje društva, gdje ovi koji su puni para praktično maltretiraju ove koji nemaju i proseravaju se. To u moje vreme nije bilo. Toga nije bilo. Ne, ne, ajde da budemo mi surovo realni. Te si ti u pravu, sve to ima donekle ove utjece. A gdje nisam u pravu? A nisi u pravu u jednoj stvari. Roditelji su loši. Razumeš? Ja se sjećam, recimo, neki mali, stvarno bio... Pa dobro, to je normalno da su roditelji loši, ali smo našli sa onim što je ponavljeno. Razumeš, od malena. Pogledaj kako se ponašaju u saobraćaju. Traže da mu, ne znam, dete puno autobus sedi samo na stolici. Moraš, sram te bre bilo, kako se zove, stavi ga u krilo i sedi. Od početka prave male prinčeve princeze kojima je sve dozvoljeno. Nemoj bre da se zezamo, razumeš? Ja sam prisustvovao, kažem te, roditeljskom, gdje roditelj nevaspitan, roditelj ovaj, sirovina jedna klasična, njegovo dete isto tako maltretira drugu decu, nastavnik upozorava i on kaže, ne možeš ti mom detetu ništa da kažeš, šta bre ne možeš malom nevaspitanom kretenu, bre, pristupaj muši i potare ga u ćošak, bre. Naravno, tu dete ništa nije završilo i tako dalje, palo razred, propalitet u najavi je bio, razumije, jer ovaj nije imao to što ti kažeš komponentu kinte. Ali jednostavno roditelji su ti. Čovječe, ako ti dođeš i kažeš nastavniku ne smeš ti imam da vikneš na moje dete i da ga ukoriš i tako dalje, ono je osjetljivo. Kako je bre hiperaktivna deca, tu su nevaspitana deca. Kakve priče, ne znam ono, kako se zove onaj Gordon Bennett, kako se zove ono, sad ima to neko vaspitavanje da ti detetu pustiš da radi šta hoćeš. Šta bre on zna, razumeš, od 2-3 godine, 5 godine radi šta hoće. Pa najbolje, ajde im dajemo žice pa neka guraju, razumeš, u štekire, neka se peku po šporacima, neka trče po ulici i tako dalje. Znači, prošla su ta vremena, jednostavno, to je problem. Ti ne smije sad više komšijskom detetu kažeš, sine, nemoj to da radiš, ružno je. Znaš, svi smo mi pravili gluposti. To je deo odrastanja. Daleko od toga su mi bili anđeli. Ali izvini, samo da ne zaboravim. Izgledi kad ti zvuče uši, pa ne pada ti na pamet više da lupaš mu pored prozora i da mu razbiješ prozor, šta ti ja znam. Sad razbije prozor, broć se dođe da se bije s tobom, bre, što ti vidi izvikao na njegovo dete. Čemu pričamo, bre? Stoka je, bre, stoka se namnožila, nevaspitana, bezrepa stoka. To je tako, Praziluković i kako god hoćeš da ih zoveš. E to se staruje ovdje. Nije nama kriv. Ni premijer, ni predsjednik, nije ovaj društvo što smo mi loši. I što smo mi nevaspitani i mi lečimo svoje komplekse preko dece. I zato imamo to što imamo. A onda se nadovezuje sve ostalo. Ali gledaj, izvini, molim te da te dopunim samo. Sad sam otprilike probao da kažem, ajde to malo improvizujem, koja je razlika između moje srednje škole i sadašnje srednje škole. Ali sada ti kažem još goru stvar. Koja je razlika između moje osnovne škole i sada te osnovne škole koje još postoji? Znači ja u tu osnovnu školu koju sam išao, Jovan Mirdragović ovdje na Vračaru, kako bi ti rekao, bilo je potpuno prosječna osnovna škola, jedno odeljenje, pola dečaci, pola devojčice, mi uglavnom smo morali da igramo stalno fudbal tamo u dvorištu, kad se završi škola, naš peše se raspiramo jedan na jednu stranu, drugi na drugu, onako, nije, ne vjerujem da se ta škola, iako je bila na Vračaru, uopće razlikovala nekoj školi u Rakovici ili ne znam gde, i znam kako je bilo, ne može niko da me ubedi da je bilo drugačije. E, danas,
danas meni prijatelj mi prepričava, prvo mi priča, ja to pravo ti kažem, nisam mnogo ni verovao, kad sam jednom prolazio vidim da je u pravu. On mi kaže da danas kad se završi ovaj škola, jel tako, ovim klincima u osnovnoj školi, ovde, tu u toj školi koja je sada u Mileševskoj ulici, ranije bilo u Save Kovačevića, dolaze blindirani džipovi sa telohraniteljem da dete uzme iz škole. Zamisli, blindiran džip sa telohraniteljem dolazi i dete vraća u školu. Pa to ti dolazi koji iz naučno-fantastičnih filmova, da ti ne pričam, to nemoj da, da me ubeđuješ da nije tako to. Ne da nije bilo u moje vreme, pa. Ne da nije bilo, nego nešto približno tome nije bilo ovde sada, ovaj, to mi ispričao prijatelj, ja video lično. E, hoću da ti kažem gde smo došli i šta će da bude tek za koju godinu, ja ne znam. Dobro, ali šta će biti zimos? Ide nam zima, ne znam da si nabavio novi kaput, ali koliko vidim, naš predsjednik se obezbedio za zimu. Pa da, odlično, vidio sam baš ono pravo krzno. Pa znaš kako je, ovo tomu je poklonio brat iz Čečenije i tamo su vrlo hladne zime. Zime i zato oni imaju te šubare i to toplo, a pošto sada treba manje da se grejemo, mislim da je on to dobro smislio da nam se predsjednik ne smrzava. Ja ne znam šta ti kažem, ja kad sam vidio njega sa onom šubarom i sa onim i kako se smeja pored njega, onako onaj kao malo patuljast predstavnik Kadirova, ja ne znam šta da ti kažem, opet ćeš ti da me preklopiš sa nekim svojim razmišljanjem, ali opet znaš šta, ja nemam neku, stvarno nemam neku mržnju prema tim muslimanima, daleko bilo, čak da sam živeo u Australiji, sreo sam mnoge muslimane koji su jako dobri ljudi i oni su nama slični u toj tradiciji, bar onim ranijim našim hrišćanima, da čuvaju tu porodicu i tradiciju, i nemam tako loše, ne znam koliko razmišljanje o njima. Međutim, pazi, ovi Čečeni, oni, ako pratiš to, oni spadaju stvarno u najekstremije muslimane. I čak je Lav Tolstoj, ja sam učitao tu knjigu, zaboravio sam kako se zove, ima ime neko muslimansko, koji govori u njegovo vreme, kada su Rusi ratovali sa ovim muslimanima koje oni imaju tamo koliko hoćeš. I onda vidiš da se to ni malo nije ni promenilo. I nemoguće da se promeni taj odnos između pravoslavnih i muslimana tamo u Rusiji, i to će jednog dana i da im pukne, razumeš. E sada, ja sam razmišljao, moram da ti kažem da sam ja razmišljao šta to može da bude razlog da našeg predsjednika natera da ovog snimi, da ga primi i još njim da se slika. E sad, izvini da dam i sebi toliku slobodu ko Dejan Lučić kad priča o tome šta su Vučić i Putin pričali u automobilu, meni sada, ako se stavim u položaj našeg aktuelnog predsjednika i uzmimo na primjer da njemu dođe sad neki savjetnik i kaže hoće kod vas da dođe da ga primite, a da vam pokloni šubaru i jaknu od kako se zove ovaj Kadirova, koji je znači muslimanski tamo predsjednik u Čečeniji, njegov izaslanik u muslimanskim zemljama. Pazi, znači ovaj njegov izaslanik, ako je on izaslanik muslimana u muslimanskoj zemljama, taj mora da je onaj musliman do koske, pazi, da ne može reći da bude. I on dolazi u vremenu kad je ovaj Kadirov na poternici u Ukrajini da ga jure. Znači, u najgore momentu. I sada, ajde objasniti meni. To je važno. Molim? A to što je na ukrajinskoj poternici, to stvarno nije važno. Mislim, njima je predstavljeno. Dobro, ajde, jesu. To je stvarno danas sviro klavir, mislim. Stvarno neću pričati o Ukrajini kao ozbiljnoj državi. Ajde, nemoj se zezati. Pazi bre, ovi Kadirovi su klali i ubijali te Ruse i podmetali bombe do skora, dok im ovaj nije dao da imaju državu iz koje mogu da iskorištavaju i napad. To su oni drugi Čečeni, nisu to ti. A ovo su dobri. E sada, po meni, pazi, po meni, da sam ja na Vučićevo mesto, izvini da budem toliko slobodan, ja bi onda zagrlio ovog brata muslimana koji se zove, ja mislim, Turko.
Ja bih mu rekao, slušaj brate moj Turko, mi tebe jako volimo i volimo Kadirova i mi smo braća najveća i borit ćemo se protiv ovih fašista tamo u Ukrajini, ali nemoj molim te da se slikaš sa mnom, napravit će mi sranje u Evropi, odmah će da objave sliku, da komentarišu, molim te ako možeš, nemoj to da mi praviš, ali mi smo veliki ortaci. I onda bi mu ja predložio da se on slika sa Vacićem, našem najvećim desničarom. I to bi Vacić prihvatio sa obe ruke i noge i ovaj bi to njemu dao kapu i to bi se isklikalo i onda bi mogla da ode vest u Evropu ako ovom treba. Jer pazi, ovaj je došao tomo samo zato, to je veoma jasno, da ove Ruse sada niko u svetu ne podržava, apsolutno niko. I njima sad treba nekog da izvuku i da ga stave i da kaže evo ima nekog, to je naš brat Vučić. Mi smo to isto mogli da pretumbamo da on ode sa Vacićem i slikaju njih dvojicu, Vacić da izjavi da će on da nađe dobrovoljce s ovima da se bori, da ćemo da pobijemo. I ovi sada nas napljuju po Evropi, evo Srbi se sa ovim sastaju, ali bi bar baš, ali bar bi naš ovaj predsjednik, kako bi ti rekao, ostao kao da se pravi lud sa strane, on to veze nema. Jer pazi sada, navijaj ti za Evropu koliko hoćeš, ali ovu sliku je po meni čak ona, jer se zove Fiola, jer ga ne znam kako se zove ova što je predstavnica za Kosovo evropski ove Evrope, a koja je inače visoka u zelenima, ako evo da kažem, valjda znaju ovi naši gledalci to prate, ona je napravila, znači, na svom Twitteru dve slike, jedna je slika sa Vučića sa Merkel, a pored toga slika sa Turkom. I ona je na engleskom ostavila ovaj komentar da ja prevedem ispod gospođe Merkel, ovako je počelo, pa ispod Turka i Vučića ovako se nastavlja. I ovaj, pravo da ti kažem, nije ona to loše ni osmislila i to tako i izgleda. I s njihove strane izgleda da je ovaj Vučić bio, kako bi ti rekao, Evropljanin i bio za Evropu, pa se sreo sa majkom Merkel, a sad se opredelio za Aziju i za muslimane i tako nastavlja. E sad ja da nastavim priču, onda je naša premijerka Brnabić našla se pametna da komentariše pa da odgovori ovoj Fioli, kako se zove, pa je odgovorila, treba da nađeš ovo, kako se zove, savjetnika za humor, jer ti nemaš smisla za humor. Prvo, ja ne mislim da se ovo uopšte šalila i zezala s tim, nego to je, da je to ozbiljno našla, a naravno ova naša kokoška kakva jeste i koje savjetnike ima, ako je već trebala da joj odgovara, mogla je da to nađe nekog pametnijeg pa da to smisli na bolji način nego na ovaj. I onda njoj sada, to je završetak, ne, u stvari ima još dva, sad njoj i ova odgovara. I to, pazi, ja znam kako radi to na zapadu, koja bre Fiola, tu je to došao taj odgovor, ona ima u ekipi dva, tri odlična savjetnika, oni su smislili odgovor i ovaj poslala, sad je Fiola to. Kao što je i prvi komentar, pazi, došao iz službe koja je rekla Fioli stavi ovu sliku, stavi ovu sliku i komentar. I Fiola je to stavila. Evo sad neko padne na pamet da u ozbiljnim državama sad će Fiola iz zelene stranke da sama to smišlja, nego to tako radi. I sada je ona odlično po meni odgovorila da zezne našu premijerku i rekla da ona ima odlične savjetnike za humor koji pišu izveštaje za Evropsku uniju Srpske. Jer je tela da kaže da su ti izveštaji koji su pravljeni u stvari humoristički, jer ova priča kako mi napredujemo u, ne znam, ovaj prava ljudska, kako mi uništavamo korupciju, pa je ova njoj rekla vrlo lepo, e to ti je tvoj humor. I onda na kraju završni udarac sa naša premijerka, je li tako, Ana ili Ane, kako nju zovu u njenom kraju, Ane, ona je sad odgovorila, otprilike neću više s tobom da se raspravljam i zatvorila stvar. Onda ima i na umu, na primjer, da ovaj, vrlo je tu cela stvar zanimljiva zato što tu sliku Vučića sa ovim Turkom, našim bratom muslimanom, vrlo zanimljivo, tu Vučić nigde nije objavio i niti jedan njegov
tabloid to nije objavio. Znači, on je hteo to da sakri. Međutim, zvezno ga je Sputnik, koji me to odgovara, pa je Sputnik tu sliku objavio, pa su odna od Sputnika, naravno, uvatili to ovaj Danas, Nova S i ostali, i to se napravilo. A na primjer, evo da ti kažem na primjer, Jutarnji list, znači najpopularniji hrvatski list, je napravio naslov slika ova i naslov Vučić primio čečenskog krvnika. Dobro, i oni su, znaš, tabloid, pa i oni gađaju onako da bude što masnije, ko što mi za njih pravimo ono, usta se ponovo kolju, tako i oni nama Vučić primio krvnika. Drugo, ta vest, ta njegova slika s ovim, sa poklonom, je u svim tim zapadnim novinama objavljena kao potvrda da smo mi ovde divljaci zadnje vrste koji sa Evropom nemaju ništa, što nije ni loše. Ali ceo ovaj događaj koji si mi sad naveo da pričamo o njemu, onako zanimljiv je za mnoga neka politička ispitivanja, kako je došlo do tog događaja, koje su posledice, koje su nam štete, koje su nam koristi. Mislim da je zanimljiv događaj i da nije drago da smo o njemu malo popričali. Pa znaš šta, ti, kako bi ti rekao, ti kao kiša oko Kragujevca prenebregavaš ono najvažnije. A to je prvo, šta će čovjek koji je zaslanik za muslimanske zemlje u Srbiji? Ja nešto mislim, ja znam da muslimana ima, ali koliko ja znam, to je neki 15%. Znaš, meni je to mnogo, da kažem, mnogo više mi ta činjenica govori nego sve ostalo. Drugo, ti si zaboravio da kažeš da vjerovatno je to muslimanskom ratu, pošto naš predsjednik je odavno prešao na islam, ti znaš to, a mudrost si prećutao. Da je vjerovatno to bratski bilo onako, znaš, da su ga zvali i rekli, vidi bata Alije ili već kako se zove, moraš da učiniš nešto za našu stvar, dobio si neku kintu, ajde sad da odrediš, tako da vjerovatno je to ta kombinacija bila, znaš. Ali vidim da se ti se plašiš tih žena, očigledno. Ne, ajde da budemo objektivni totalno. To da je Vučić primio islam, to je bilo na par web sajtova i čini mi se da je Brkat o tome pričao prvi, da je on na jednim od svojih redovnih odlaženja u Emirate, da su ga ovi primili u islam. Da smo mi to objavili prvi. Pa ne znam ko je objavio, ali pazi, po meni, ajde da budemo realni, nije da ne smam da kažemo, tu vest niko nije do duše demantovao, ali niko nije ni potvrdio. Pa to je na američkom sajtu sad, ja ne znam zvanično prema tome ako... A jeste, to je onaj sajt bio američki, tačno. Ali vidiš ti, slažem se s tobom, znaš, kada ti pomisliš ovo što sam ja rekao, šta je njega moglo da natera da napravi taj potez koji mu stvarno nije, ne ide, koji će stvarno da mu napravi štetu, a nikakvu korist. Ajde, ti razumeš, kad praviš neki potez, nikad nije sve crno-belo. I znaš, ne zna, možeš to uvijek tako radiš. Nešto ćeš da izgubiš, nešto ćeš da dobiješ. Pa ako više dobijaš nego što gubiš, onda to prihvatiš. Šta ćeš, mora da prihvatiš da ima i nešto što će da te kleti. Ali u ovom slučaju, pazi, evidentno je da su mnoge, mnoge stvari da ćeš da izgubiš i da pukneš, a jedino što ti je plus, ajde da se malo uvučeš Rusima u dupe, da je kažeš, ajde, mi vas podržavamo, ali to je tanko. I onda po meni tu može da se postavi i teorija da je to on uradio zato što je morao brata da primi. Mislim, koga će nego brata, jer ga tu odbijanja nema. E sad, sve je to u domenu ipak nagađanja, ali ajde da kažemo, ja sam to mudro prećuto, ali ti me zakači možda, ajde sad, kažemo, pa neko od ovih naših slušalca svaku procenti, svaku je za sebe pametan, je li to tako ili mi malo preterujemo? Pa dobro, opet kažem, nisu mi to izmislili, to smo našli na američkom sajtu Amerikanu. Jeste, tačno. Čak preveli sa engleskom, ako ćemo tačno, u svoje vreme. Republikanski sajt je njihov to objavio, tako da nema razloga da ne verujemo, i tačno su i rekli koje godine, čini mi se 2014. ili 2015. kad je uzimao onaj prvi kredit,
Pazi, ima neke logike, znaš, on, viš da on uzima lovu isključivo od Arapa. A koliko ja znam, Arapi ovaj, vole da daju pare po toj osnovi, tako da verovatno ima neke logike u tome. Ovaj. Ne, Nenade, pazi, ja se čuvam to, ti to mene znaš dobro, pa me onda ovako izblamiraš malo, ja se čuvam da neke stvari ne govorim, da prećutim, da ne bi ispao, kako bi ti rekao, zaluđenik. Ali ti imaš dva slučaja kad je bio prošli veliki post, znači pred Vaskrs, koji je kao najozbiljniji i najznačajniji post, ovi ostali, ajde, isto su postovi, ali su manje važni, ali ovi pred Hristovo stradanje na veliki petak i ovaj, znači je najstrožiji. U tom postu si imao ti, a ja sam jedini, ajde da kažem, to primetio, ti si imao dve vesti u tom spotu, da su Vučić, Mali i onaj za koridore, onaj pijanac, kako se zove, njih trojica su išli negde zajedno autom, pa su onda stali i onda su na haubi, kao to je predsjednikova ideja, jeli parizer, ako se sećaš, i hleba, i tu je parizer i hleba, i tu je Vučić rekao najbolje je parizer i hleba. U redu je, to je ona pravio, znaš, da on sad pokaže nama da je on kao i mi, običan narod, a ovaj, pa jede i parizer, ali pazi, u sred posta. I onda posle toga, u istom tom velikom postu, on, to je onako, da ti kažem, dođe ti ko neka sprdnja, on je bio negde tamo po nekim selima, pa došao kod nekih domaćina i onda se slika. Slika se on, domaćin, žena, ono, seoska porodica, iza se vidi ikona, pazi, u seoskoj kući, u vreme posta i ispred naslagano čoveče, šunke, kobasice i tako dalje u postupa. I onda ovo što ti ja kažem, ne zameram ja njemu uopšte da on taj post ovaj ne praktikuje, ko što ga ja ne praktikujem, pravo ti kažem, ja postim dva dana ovaj u godini, na Badnji dan i na Veliki petak, ajde, to ovaj dosta je od mene, razumeš, i to radim što smatram, ajde, da to treba i radi svi oko mene i neću da se izdvajam, i treba čovjek to na taj Veliki petak da se seti tih stradanja Hristovih i da posti, i opet na Badnji dan, pa to nam je neka srpska tradicija u vekovima, na Badnji dan da se posti pred Božić. I ja bar ta dva dana poštujem. Ali, kažem ti, ne zameram ja njemu da ne posti, nek ne posti, ali mu zameram da propagira, pazi, da propagira, evidentno propagira da se ne posti. Što nije u redu. E, sad je pitanje, sad da se nadovežem na ovu tvoju teoriju da je on musliman, da li je to možda i zbog toga? Ja mislim da je to zbog toga što je on dobio oprost od patrijarha lično. Za sve što radi u životu. Oprost i podršku, i boli ga ovo. Znaš, čim je tu ortak koji je tu direktno vezi sa Bogom, on onda može da radi. Pa onda možda radi šta hoćeš, jebi. A i onako mi imamo sve više i više vladika koji idu kod tog pape, ljube tamo ruku, kažu da je on neviđen. Ovo, tako da ne znam više što da kažem, znaš, ono, tako da... Nema više crku da diramo, nego eto, zakači nas to, ovaj, to da je, ovaj, da je, ne daj Bože, možda nam, ovaj, predsjednik primio islam, ja i dalje, ovaj, bi želeo da u to ne vrame, kako bi rekao. Ne, pazi, sad da malo pojasnim opet, da ne bude da smo daleko od toga, znači svako veruje, ima pravo da veruje onako ko misli da treba i kako naučeni, kako mu njegovo nameće, ali ja ne bi imao apsolutno ništa protiv da je on musliman, što je pravi musliman, znaš. Jer svi pošteni ljudi, svi čestiti ljudi koji drže svoju veru, oni su obično čestiti ljudi. Znaš, a ovi koji prave probleme, oni nisu niti pravi vernici ni u jednoj veri, da se razumemo, ni u hrišćanstvu, ni u islamu, ni u judaizmu, ni bilo gde. Znači, čovjek koji je pobožan i koji se plaši Boga i koji veruje da će biti kažen za to loše što radi, on je dobar, u svakom slučaju koji god veru da praktikuje, znaš. A on jednostavno, on nije dobar. On nije dobar ni hrišćan, ni musliman, i sutra da postane budista, on nije dobar u tome. To je poenta priče, što jednostavno, ako si ti spreman za, ne znam, neke pare da tu radiš, okej. To je tvoje pravo. Ej, izvini, ali ja ne znam, nisam... Dajte da budi dobar musliman,
A nemoj da budeš kako se zove foliranci s jedne i s druge strane.